Pozdrav prijatelji, evo još jedne situacije koju želim da vam prezentujem. To je ono kada se nekad nađete u nekoj bezilaznoj situaciji, nabušite gumu na traktoru, nalazite se negdje gdje vulkanizera nema u blizini, ali nemate ni crevo da doduvate, a ja vam pokažem situaciju kako možete doći kući i dovesti traktor do vulkanizera ili do kuće, svejedno, uz vrlo jednostavno rješenje. Ja ću ovdje da iskoristim, da vam pokažem to na poligonski način, a vi ćete to iskoristiti na terenu, objasnit ću vam kako. Evo, pogledajte, guma je ispustila. Vuko sam juče baglen i negdje sam nagazio na baglenov glogovac i eto, probušio je. Jutro se ispustila i sad situacija, recimo da ja nemam crevo, a imam ga tamo, ali da se desi da ga nemam, a treba da dođem, znači, koje je rješenje? Da tražim nekog trećeg da dođe da mi pomogne da odvrnemo, zamenimo gumu i da odnesemo do vulkanizera i da vratimo, to mnogo dugo vremena treba. A ovako vi samo odradite nešto što će vam ja pokazati. Treba vam parče drveta i ako ste u šumi ili tako negdje, može pomogne sekira. Sada je reč o prednjoj gumi, znači za zadnju gumu nemam lek, ali za prednju imam, znači odnosi se na prednju gumu traktorsku. Kada je nabušite, trebalo bi, znači, da traktor naterate tako da ovaj točak koji je šupalj nabušen bude na uzvišci, znači ili na neki bedem ili na nekoj neravnini, znači da taj točak koji je nabušen bude podignut uvis. A evo, ja sam improvizovao, napravio sam ovo ovdje da vam pokažem šta ću uraditi. Sad ćemo naterati traktor tu. Da, ovo vam je jedan od trikova onih specijalnih za traktor koji nema nigde. Sad ćemo ovdje, pošto sam imao kolje neko koje sam sekao, evo vidite, ovo je jedno obično drvo koje je ovako na klin, znači mora biti klinasto. Vidite, ovo je od korača, znači, ali ovako klinasto. A od maline, one što smo snimili u klipu. I sad ga iskoristite i ovdje ga podbijete. Ispod. Okej. Tu. Ne bi loše bilo malo da se kucne nečim. Evo, ja ću čekićkom. To je dovoljno. Podbili smo plin između mosta ovdje je da ostane u gornjem položaju. Sad lepo vratimo traktor nazad i vidjet ćete da je točak odvojen od zemlje. Sada, znači, vi niste u situaciji da možda vozite neki teret, veliki nešto, ali praznu, laganu prikolicu ovako kao ja i tako to može da se odveze bez problema. Vidite, guma je odvojena od zemlje, ide na ovom levom točku. A kako se upravlja? Normalno se upravlja sve, evo vidjet ću. Evo, ne treba ići baš brzo, ali normalno ovako. Eto. Kao što vidite, upravljanje je dovoljno dobro, da tako kažem. Evo, može i u rikverc. Malo je teže nego kad imate obe gume ispravne, odnosno sposobne, ali nije ništa problemna. Kao što vidite, guma se ne okreće, stoji u vazduhu. Kada dođete kod vulkanizera, on poturi dizalicu ovdje pod ovaj deo da skroz most pribije uz gornju stranu, kucnete skroz malčice, drvo ispadne i to je to. Znači, okrpljena guma, idete kući. Eto. Eto.
znam da je ovo dosta ljudi koji rade u šumi, koji se godinama bave poljoprivredom i rade sa ovim našim domaćim traktorima, oni su to naučili, to se prenosi iz generacije na generaciju. Ovo je bila situacija kada se desi ovako, nisam, hvala im Bogu, imao problema, crevo je tu, znači, ali bilo je, sad kad imam 2 traktora, a nemam 2 creva, desilo je se da sam zaboravio crevo, ali srećom, taj dan nisam nabušio gumu. Ali ako se desi, znači uz neki manji teret i tako lagano može da se dođe, znači ovo sad možete otići 10 km, 15 bez problema. Ne treba samo letiti brzo, pošto je volan malo za nijansu teži, ali sigurno možete doći kući. U ovom slučaju se mora da izbjegava kočenje, znači ravnom je idealno kad se pođe malo nizbrdo, hoće traktor malo da radi ta vaganja, a znači idete polako, samo ne letite. Može da se desi da klimne, da malo osloni na ovaj točak, ali to ništa nije opasno, nećete ga prevrnuti. Znači ja sam sad ovo podbio klin i više nego što bi inače, ja ga ostavim tanji, ali ovo sam sad podbio baš da vidite koliko može da se razdvoji. A znači, vama u njivi, u strani ne treba daska i panj, nego samo ovaj točak koji je nabušen, njega naterate na bedem, znači da ta strana mosta ode uvis. Eto, i to je to. Znači, prosto. Evo vidite kako spadne klin lako. Poenta nije da se ovo pokaže ljudima koji svaki dan rade u šumi, nego među našim pratiocima ima i početnika i profesionalaca, tako da neko će sada kaže, evo svi znaju ko što se pričali, par vas je reklo za zamenu ulja u linijskoj pumpi, kako je to jednostavno i zašto smo to snimali. Pa eto, zato što veliki broj vas to nije znao. Ne kažem vas, ne prozivam nikoga. I onda... Da, a situacija stoji i ta treća verzija da ih je mnogo reklo da nisu nikad menjali, samo dolivali. Znači, stvari, oni koji nemaju i uslove za ispuštanje, oni mogu samo da doliju, ali sve u svemu. Dogod ima i nafte u linijskoj pumpe dole gde su ležaj, znači čiste nafte, da nema ulja, opet ona neće zbog toga stradati, jer i nafta dovoljno podmazuje, kad možda podmaže diznu koja radi na 1000 bara, kako ne može 2 ležaja koji drže osovinu rotora, tako da... Da, poenta je bila, znači imali smo slučajeve da ljudi, traktor je 80 neko godište, nikad nije zamenjeno ulje u linijskoj pumpi, niti je nikad kontrolisano uopšte ulje. Znači onaj klip je bio namijenjen ljudima koji to nisu znali, normalno kao i svi ostali, znači kao i ovaj, namijenjen ljudima koji to ne znaju, a ne onima koji znaju. Neko možda ovo bolje zna od nas da radi. Eto, od mene veliki pozdrav, hvala što nas pratite, lajkujte, pišite komentare i još jednom da kažem, budimo ljudi, poštujemo jedni druge, jer koliko mi poštujemo druge, toliko će oni poštovati nas. Hvala još jednom, pozdrav.